Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Nije me bilo dugo, znam da se ovo možda prečesto dešava kod mene na kanalu, ali prosto zaista nekad nemam vremena. Trenutno u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo da smo svi kod kuća i mislim nismo kod svi, neko radi, ja trenutno ne radim zbog cijele ove situacije koja se dešava, ali obzirom na to imam više vremena koje se stvarno trudim da maksimalno posvetim svom detetu, ali ovako u nekim trenucima mislim da mogu da izdvojim vreme i da vam snimim neki video. U današnjem videu sam htjela da vam pričam o nekim kremastim proizvodima za lice koji su meni fenomenalni i koje najviše volim da koristim. Tako da bih im tu izdvojila nešto što mi je zaista omiljeno i na licu mesta pokazala kako to izgleda na koži. Tako da ako vam se sviđa ovaj make-up look i ako želite da vidite kako sam ovo postigla, onda obavezno nastavite da gledate ovaj video. I obavezno se subscribeujte na moj kanal ukoliko to još uvek niste uradili. Lajkujte video ukoliko vam se dopada, pišite mi u komentarima ako imate nešto da podelite sa mnom i ukoliko želite zapratite me na mom Instagramu, ostavit ću ovdje naziv Instagrama, tako da nadam se da ćete uživati u ovom videu. Ćao! Kosa mi je totalno nešto naelektrisana, svaka dlaka ide na svoju stranu, ali nema veze. To nije tema današnjeg videa. Prva stvar koju radim je da nanosim primer. Ja generalno primer da nanosim uvek, odnosno u većini slučajeva kad se šminkam ne stavljam ništa. Međutim, kada hoću da imam taj neki glow efekat i da koristim te kremaste proizvode, onda najčešće koristim ovaj Laura Mercier. Ovo je baza za šminkanje Radiance, znači on ima baš onako glow efekat. Malkice ga promučkam i nanesem ga na lice. Vidjet ćete koliko on sija, ja ga nanesem bukvalno na cijelo lice. Nema nikakvu boju, znači vidjet ćete već kad budemo sad razmazala da apsolutno nema nikakvu boju. I to razmazujem sa jednom ovakvom četkicom, ovo je Sophie's Choice četkica, ali obratite pažnju koliko lepo sija, znači baš ima taj efekat onako da daje taj glow izgled. Meni je lice totalno poludelo, ali to je valjda sve u redu i normalno i proći će uskoro, nadam se. Druga stvar koju nanosim, koju na primjer jako volim da nanosim kad želim taj baš glow izgled, je Charlotte Tilbury, u pitanju je Flawless Filter, moj u nijansi 2 i o ovome sam već pričala u, ja mislim, ovom videu gdje sam pričala o favoritima 2019. godine i ovo je bukvalno da kažem kao isto neka vrsta da kažem highlightera. I to obično nanosim ovako prstima, da je prelep, već mislim da možete sada da vidite taj onako sjaj. Poenta da kažem ovakve šminke da koža izgleda zdravo, da izgleda onako osveženo, ali da baš ne izgleda kao da ste previše našminkani. Zato mnogo volim da stavljam više ovih stvari ispod pudera, zato što mi se čini da onda onako to sve ide onako kroz puder, da se vidi onako koža i da to jako lepo izgleda. Što se tiče pudera, razmišljala sam se između dve stvari. Htjela sam probiti da koristim ovaj Fenty Beauty. Ovo je Hydrating Long Wear Foundation, međutim on ima malo veću pokrivnu moć, tako da sam se odlučila za jednu stvar koja čini mi se nova na našem tržištu i to sam slučajno vidjela da postoji kad sam otišla u Lily da kupim neke ovako potrepštine za kuću. U pitanju je Max Factor Miracle Second Skin Hybrid Foundation. Moj u nijansi 03 Light, ima faktor zaštite 20 i piše da sadrži kokosovo mlijeko i pre i probiotski kompleks. Sad ne znam da možete vidjeti pošto malo od ove bele boje ima ocijaj. Ovo je nešto što je baš onako lagano i što bukvalno vašoj koži daje samo da kažem jedan laganu pokrivnu moć, čisto da se malo prekriju neke nepravilnosti. Ja otprilike ovo sam probala par puta jer bukvalno sad kako sam kod kuće, kako nigdje ne idemo, da nemam ni neku potrebu za šminkanjem, ali se trudim da kao bar imam neku osnovu, da imam bar da kažem ten odrađen zbog toga što se tad osjećam malkice normalnije, jer ovako kad nemam šminku, ako mi je prljava kosa, onda mogu bi da sedim i ležim ceo dan i da ništa ne radim, ovako bar malo imam volju i želju sa nečim. Znači ono što možete da vidite da onako lepo prekrije sve neke te nepravilnosti koje postoje, a sa druge strane ima zaista jako laganu pokrivnu moć. Ono što se meni ne dopada kod ovog proizvoda je što ima malo jači miris. Ne volim baš da proizvodi imaju uopšte neki miris, a kamoli malo jači, ali nije ništa strašno.
malo ispod očiju. Znači, bukvalno to je to. Ne treba uopšte preterivati, ne treba stavljati ništa specijalno više od ovoga, tako da mislim da možete već i sami da vidite da onako koža imate onako suptilan sjaj i to onako baš lepo izgleda, pogotovo na određenoj svetlosti kad to krene da se prelama, ali s obzirom da sam kod kuće po ceo dan, izostavit ćemo to, ali nema veze. Kad god hoću se našminkam, a da to ne bude onako previše jaka šminka, kad mi ne treba baš neka velika pokrivna moć, onda koristim Maybelline Fit Me u nijansi 15. On je dosta onako, da kažem, lagan, ima sasvim dovoljno pokrivne moći koliko mi je potrebno prosto za ovu zonu ispod očiju, ali zaista ne opterećuje i ne stvara taj efekt da nešto bude onako, što bi se reklo, cakey, pogotovo u trenucima kada ovako stavljate nešto što je dosta lagano na kožu i što bukvalno izgleda kao vaša koža, onda ne treba ni stavljati neki korektor koji je sad previše jak, pa da onako napravi sve to totalno bez veze, tako da ovaj korektor mi je idealan i u posljednje vrijeme korektor nanosim sa ovom Fenty Beauty malom čatkicom koja inače nije namenjena za korektor, ali mi se super pokazala za to. Iskreno malo mi tako s vremena na vreme dosadi i Beauty Blender i sve te fore, tako da imam potrebu da malo koristim nešto drugo. Malo ćemo stavimo i na kapak. Slučajno sam totalno pre neki dan uzela ovu četkicu i shvatila da zaista može bude super za concealer. Što se tiče concealera, to je to. Sljedeći korak bi nam bio setovanje i bukvalno, s obzirom da želimo da ovaj izgled bude onako glow, uzimam Laura Mercier pudar za setovanje. I bukvalno ću da setujem samo, znači, zonu ispod očiju, to mi je najbitnije. Znači, malkice ovako otresemo višak i nanesemo na zonu ispod očiju i malo oko nosa. Ovo ostalo nećemo da setujemo, pogotovo zato što preko sada idu kremasti proizvodi, tako da je jako glupo setovati. Malo ovdje na sredinu čela, malo na bradu. To je to. Znači, ovaj ostatak ostaje ovako svež i blistav. E sada, kada pričamo o, u principu sad dolazimo do suštine videa. Kada pričamo o kremastim proizvodima, znači tu podrazumevamo kremaste bronzere, kremaste rumenila, kremaste highlightere i sve te stvari. Ja jako dugo nisam to koristila, prosto sam se plašila toga i sve ono što sam probala mi nije bilo dovoljno dobro. Uviđam da sam pravila i tad neke greške, na primjer, da sam, da kažem, na primjer, bronzere u stiku nanosila direktno na lice i onda mi to nekako mnogo izgleda prljavo, ne izgleda mi se lepo i prosto mi se ne dopada kako izgleda na koži. A sa druge strane, prosto nisam možda koristila odgovarajuće proizvode i nešto što zaista je odlično. Tako da sam vremenom shvatila da uopšte nema potrebe da se čovjek plaši toga, jer znam i dalje da postoji puno ljudi koji ne vole da koristi kremaste proizvode zbog toga što to prosto možda ne izgleda dobro ili ne izgleda onako kako su oni zamislili. Tako da, znači, ključ je, što se mene tiče, znači ako imamo proizvod koji je u stiku, da nanesemo prvo na ruku, pa onda sa ruke četkicom da uzmemo i da izblendamo, a ako je proizvod u ovako pakovanju, da uzmemo direktno iz pakovanja i da nanesemo i sigurno će biti mnogo bolje. Inače, ako čujete da neko vrišti, to je moje dete koje se igra trenutno, tako da to ćemo da zanemarimo. Ono što se meni pokazalo zaista kao najbolji proizvod kada je kremasti bronzer u pitanju, Chanel je brand, Soleil Tan se zove proizvod, izgleda ovako, boja im je univerzalna, znači postoji samo u jednoj jedinoj boji. I ono što sam ja shvatila, na primjer, tek pre par dana, bez veze, kako imam više vremena, pa onda malo tako proučavam svoju šminku, shvatila sam da ovaj proizvod zaista veliko je pakovanje. Znači, ako gledamo, na primjer, ovaj Fenty Beauty stick, bronzer u stiku, on ima 7,10 grama. Na primjer, Huda, ovaj Tentur, ako gledamo, ima 11 grama, a ovaj Chanel proizvod o kome sad pričam ima 30 grama, tako da zaista je veliko pakovanje. Još jedan proizvod koji zaista volim, znači sad sam možda malo ubrzala sve ovo, pa možda malo nisam išla nekim logičnim redosledom, ali proizvod koji je još jako veliki je ovaj Milk Makeup, on ima 28 grama, tako da isto jako velika količina. E sada, znači ono što mi se zaista jako sviđa je ovaj Chanel proizvod. Sad ću da vam pokažem kako on izgleda. Znači, vi kad otvorite, on se nalazi ovdje. Prelepa nijansa koja se prelepo blenda i prilikom blendanja postaje kremasta. Malo ima topliji podton, ali meni je to sasvim u redu. I to nanosim sa Make Up Forever
četkicom u broju 152 koja izgleda ovako. Uopšte ne mora bude ova četkica, ali meni se sviđa da bude prosto malkice ovako rastresita. Umočim u proizvod. Proizvoda, znači ne ostaje previše i ja mislim da već možete da vidite koliko lepo izgleda bez ikakvog truda, bez ikakve muke. Bukvalno samo utrljate na lice. Ja to stavljam i na čelo. I mislim da možete već da vidite koliko to baš lepo izgleda. Ja uvijek to stavim malo i na kapak, kao što radim i sa bronzerom koji nije kremast. I malkice na vrat i podvaljak. Tako da, mislim da možete da vidite sa kakvom lakoćom može se nanesi da zaista da fenomenalan efekat. Da ćemo da vidimo na kameri. Znači, uopšte ne treba sad preterivati. Ova četkica ne uzima puno proizvoda, tako da iz tog razloga više puta dodajem, ali zaista, evo vi ovako kad pogledate, zaista prelep efekat daje. On je, znači, broj 1. Zaista fenomenalno se ponaša, jako lagan, jako lag za upotrebu. I pritom je velika količina, tako da zaista mislim da se isplati imati ga. Zatim na drugom mjestu mi je ovaj Milk Makeup. On isto je baš onako odličan. U nijansi Baked. Isto velika količina. Znači ja nanesem njega ovako na ruku. Sa četkicom onda uzmem sa ruke i onda ga utrljavam na lice. Nebitno je sad kad smo već uzeli, stavit ćemo malkice na nos. Malo na oči, malo na bradu, čisto da dodamo. Jako lag za korištenje, također fenomenalna tekstura, lako blendanje, nema onaj efekat prljavog, onako da izgleda neravnomerno, da ima rupe i tako dalje, fenomenalan. Samo što također, što obzirom da je u stiku, ne sviđa mi se kad se nanosi direktno, više mi se sviđa kad se stavi na ruku. I na trećem mjestu bi mi bio Huda Beauty, u pitanju je Tentour Contour and Bronzer Cream, moj u nijansi Fair. I sad ću vam pokažem kako on izgleda, znači ovako izgleda. On je malo kremastiji od ovih drugih, mada isto se dosta brzo suši i možete da vidite da je jako, znači to su sve te neke nijanse za nas koji smo svetli. Isto se fenomenalno ponaša. Ja imam i četkicu koju sam kupila uz ovo, međutim uopšte ne mora da se koristi sa tom četkicom. Ta četkica, sad ću vam pokažem kako izgleda. Četkica izgleda ovako i onda sa ovom stranom uzimate, nanesete ovako, a sa ovom drugom četkicom razmazujete. Što se kaže nije neophodno, ali nije loše ukoliko niste baš sigurni kako da ga koristite. Ono što mi se ne dopada, navešću, ajde da kažem samo jedan proizvod. Mislim, mogu da uvedem još neke, ali ajde, nema veze da sad ne odugovlačim. U pitanju je Fenty Beauty, ovaj stick. Meni prosto ne odgovara, ne dopada mi se kako se razmazuje. Evo ovdje sam stavila, ima malo hladniji podton. Nije loša boja, ali na mom licu to izgleda prljavo. Iako ga koristim na ovaj način da stavim na ruku, pa sa ruke da četkicu nanosim. Tako da meni lično se ne dopada, što ne mora znači se vama neće dopasti. Zatim idemo na rumenilo. I što se rumenila tiče, mislim da jako lepo izgleda na koži kada imate rumenilo koje je u stiku, zato što izgledate zdravije. Tako da ja, sad ću vam pokažem ono što zaista volim. Ajmo ovako, znači prva stvar, Nude Sticks, međutim njega nema u Srbiji. Malo prije nisam rekla, Milk Cosmetics nema ova velika varijanta u Srbiji, mala nisam sigurna, znam da postoji. Znači ovako ovaj mini size, ali nisam sigurna da li ima da se kupi baš bronzer kod nas. Chanel ima, ali je često rasprodat svuda. Fenty ima, Huda ima, tako da, eto, Milk Cosmetics nema kod nas. I onaj setting puder koji sam stavljala, to je Laura Mercier, isto nema kod nas, ali u principu možete da koristite neki drugi koji vam odgovara. Znači Nude Sticks brand nema kod nas, ali ovo je zaista nešto što je fenomenalno, prelepa boja. Ja mislim da možete da vidite kako izgleda. Evo svočovat ću ovde, zaista onako lepa prirodna boja, baš onako da kažem ta neka boja koju ja volim. Jako lepo na koži izgleda. Onda imamo ovaj Vicon 01 Light Rose. Isto prelepa boja, njega sam baš dosta koristila, samo što je dosta malo pakovanje pa se brzo troši, ali možete da vidite ovde kako izgleda boja. I ono što još nije loše, su ti neki malo, da kažem, drečavije varijante, je Aura u nijansi Coral Party. Izgleda ovako i evo boja je, da kažem, kao što sam i rekla već, malo drečavija, ali zaista lepo se ponaša na koži. Jedan proizvod koji mi se nije dopao je Max Factor. Čini mi se da im je ovo čak i nov proizvod. U pitanju je Miracle Sheer Gel Blush i piše da ima cooling efekt, odnosno da
kad ga stavite na kožu imate efekt kao hlađenja i jeste tačno, ali ovo je najgluplji proizvod u istoriji proizvoda. Sad ću da vam pokažem. Evo ovdje, na primjer, znači vi njega kad stavite, ja ne znam, vidite kako to neravnomerno, kako to, gledajte kad se razmazuje, vidite ovo. Šta je ovo? Kakav je ovo proizvod? Mislim, ja sam to pokušala da stavim na lice, ni na šta ne liči, izgledate kao da ste koklovan, mislim, katastrofa. Pritom je ovo neka kao nijansa koja vuče na rozi, ima neka na crveno. Baš ne znam čemu to služi. Danas, da bih vam pokazala kako to izgleda na licu, ajde stavit ću, ja što se mene tiče ću staviti ovaj Nude Sticks, koji s druge strane ima i ovu četkicu, mada ja ne koristim sa četkicom. I ono što sad baš nije najekskluzivnije za gledati, ja nanosim to rumenilo prstima. Dakle, uzem ovako, nanesem na prste. Razmažem. Rekla sam da nije baš ekskluzivno. I utapkam. Bukvalno ove ostatke koje mi ostanu na prstima, stavim bukvalno svuda. Jer mislim da to upotpunjuje prosto izgled. Samo da uzmemo gledalo. Meni lično se ovo jako dopada. Ako malo, da kažem, pogrešite, možete samo ovom četkicom od bronzera da sve to sjedinite. Stavit ću na vrh, odnosno preko ovoga ću da stavim i ovaj Vicon. On ima prelepu teksturu, kremastiji je od ovog Nude Sticksa, evo ovako izgleda i malo je svetliji. I njega ću da stavim bukvalno baš na same jagodice. I mislim da možete da vidite kako je lepo i prirodno. Sada, kada pričamo o highlighterima, postoji različiti highlighteri koji su u stiku. Ja ne posjedujem, sad ne znam ja kakvu količinu, ali ću da vam izdvojim opet nešto što mi se sviđa i što mi se ne sviđa. Ovaj highlighter od Aure u pitanju je Skyfall nijansa. Zašto mi se čini kod imam kod lako ovdje? Nema više da skočujem, ajde, idemo na drugu ruku. Skyfall nijansa, prelepa nijansa i prelepo izgleda na licu. Imamo Starstruck, ok. Ovaj match stick od Fenty Beauty-a, koji je prelep. Znači, malo je šimerastiji, malo je drugačija tekstura. I imamo, na primjer, Milk Cosmetics. Sad tu imam različite neke highlightere, na primjer, Blitzed i ovaj Lit, na primjer. Nebitno, evo, uzet ćemo ovaj Lit. Njega ćemo da nanesemo. Tako da postoje različite varijante, ja ću da vam pokažem ono što se meni najviše sviđa. Ja najviše koristim ovaj Fenty Beauty i imam i ovu četkicu Fenty Beauty za njega i meni se sviđa da s tim nanosim, uopšte ne morate s ovim da nanosite. Dakle, to je samo moje dete. Malo pre se probudio pa lumpo je po kući. Ja mislim da vi možete, ja to stavim i na jagodice. Mislim da možete da vidite koliko lepo to izgleda. Stavit ćemo i ovdje. Stavit ćemo malo tu, malo na vrh nosa, gornja usna, brada. Ja mislim da vi možete da vidite koliko to prelepo izgleda na koži. Tako da, za njega svaka preporuka. Samo da uporedimo, na primjer, on ima 7,10 grama, a ovaj Aurin ima 6,5 grama. Iskreno, mislim, ovo je dosta skuplji od ovoga. Jeste lepši, malo drugačija tekstura, ali zaista, mislim, ako sad baš birate, ne možete pogrešiti ni s ovim Aurinim. On je malo kremastiji, ali isto je odličan. Kao što možete da vidite. Tako da, zaista odličan proizvod. Onaj koji mi se ne dopada je ovaj Milk. Nemam ništa protiv, nije sad kao loš i kao nemojte da ga kupite nikada, ali ništa specijalno. Obrve sam samo malo doradila jer moram bar malkice da ih docrtam, ali to je najdosadniji korak mog šminkanja jer to organski ne podnosim.
Dovršit ćemo šminkanje zajedno, ali sam sad vam pokažem samo još par proizvoda. Prvi proizvod bi bio Charlotte Tilbury. Ovo je Glowgasm Body Light Band Easy Highlighter u nijansi Goldgasm, kao što sam već rekla, ne Glowgasm, a nijansa je Goldgasm. Znači, to je, kažem, kremasti proizvod, highlighter je u pitanju. Moje malkice više zlatan nego što bih voljela, ali isto fenomenalan proizvod. Ono što je još jako zanimljivo je to što je Max Factor napravio, da kažem, po meni jako iskopiran proizvod. Znači, ovaj proizvod od Charlotte Tilbury koji nije dostupan u Srbiji ima da se kupi i za konture, a ovdje, znači, od Max Factora postoji i konture i highlighter. I ovo je, na primjer, odličan proizvod, na primjer, konture. Prelepo i jako lepo se i lagano se blenda. I imamo highlighter, ovo je super boja highlightera, kao što možete da vidite. I isto baš onako izgleda lepo. Tako da su ovo isto super proizvodi, tako da eto čisto da imate ideju i o njima. Sada, hajde da stavimo nešto na usne. S obzirom da smo skroz ovako glow, koristit ćemo i neki sjaj, nekako mi je to logično. Fenty Beauty. Samo da izaberemo koji ćemo. Nešto se razmišljam. Hajde, a što ne bismo ovaj stavili? Onako mi izgleda možda malkice jače. Malo jača nijansa, pa čisto malo da se istakne. Mnogo je lepa boja. Ako tražite sjaj, ako želite da kupite neki sjaj, high-end, ajde pričamo o high-endovima, Fenty Beauty svakako, znači imam sve njihove nijanse, sve nijanse koje postoje, sve ih posjedujem i obožavam. Nisu lepljivi, prelepo mirišu, prelepa tekstura, ne suše se pa da ostavlja onako na ivici usana. Fenomenalni su, znači svaka preporuka. Ovo je bila neka novogodišnja kolekcija, tako da mislim da to sad nema u prodaji, ali svakako imate druge, da kažem, njene sjajeve, čak i sad izašao, u stvari jedan nemam, to je ovaj posljednji koji je izašao, koji je skroz providen. I htjela sam maskaru da stavim zajedno sa vama zbog toga što je u pitanju nova maskara. Anastasia Beverly Hills. Ja nisam je probala, samo sam je otvorila. Mene je na prvi pogled ovako pakovanje jako asociralo na Fenty Beauty, to ću da nađem. Ovo je bilo kao pola sata kasnije, nisam mogla da nađem. Znači, asocijacija mi je bila na Fenty Beauty. Ovo je Anastasia, ovo je Fenty, znači zaista baš onako slično pakovanje. S tim što je ovaj dosta lakši, znači ovo je kao plastično pakovanje, a ovo je dosta onako čvršće kao od nekog metala da je pakovanje. Da vidim po gramaži da li nešto piše, da verovatno ne piše. Ne piše ništa, ali svakako, znači htjela sam samo da kažem da je slično pakovanje. Ovo sam samo otvorila jedan put, ono što mi se ne sviđa je što kupi dosta proizvoda, kao što možete da vidite ovdje. I ovdje mislim da možete da vidite koliko proizvoda ostaje. Ali ajde malo ćemo da skinemo višak. I da vidimo kako izgleda. Malo ću se približiti. Skuplja, mislim, ostavlja jako puno proizvoda na trepavicama. Da sam upravo upropastila u moj make-up. Ne znam, možete da vidite, pogledajte ovo. Pogledajte. Suva četkica. Mislim, maskara izgleda super, samo što mi nije jasno kako ostavlja veliko proizvoda. Sad bukvalno ovom suvom četkicom skidam višak i sad kad skinem bukvalno možete da vidite kako lepo izgleda. Nadam se da možete da vidite. Ali mi nije jasno. Evo, sad sam skinula višak proizvoda i sve izgleda super, ali mislim, kako skuplja toliko proizvoda? Da li sam ja možda uzela neku pokvarenu maskaru? Ne pokvarenu u smislu da je datum isteko, nego pokvarenu u smislu da... Nego u smislu da je fali neki deo, da tipa
nema deo koji će da skine višak proizvoda. Evo sad sam baš onako skinula sve što može da se skine, pa hajde da probamo ovu drugu stranu. Ali svakako, što se tiče ove maskare, mislim da je super, ali da, ne znam, prosto onako malo više proizvoda uzima nego što bih voljela i onda mi to malo stvara problem da je nanesem lepo, ali svakako, znači, ja ne znam da li je svaka maskara ovakva, da li možda sam ja uzela neku maskaru, možda je ispala pa neki deo i unutra puku ili šta god, mislim, ne znam. Ali hoću da kažem da ako kupujete ovu maskaru i ako koristite ovu maskaru, da bukvalno skinete sav višak koji postoji. Ono što je super je što može da se nadograđuje. Naprimjer, ovaj sad prvi sloj, ja mogu da stavim još jedan sloj preko i da izgleda mnogo bolje. Lepa je nijansa, u smislu, hoću kažem, dosta je crna. I mislim da možete da vidite da je zaista onako lepa i poprilično dobro izvlači trepavice. Ali ajde, što se tiče ove maskare, ostavit ćemo to isto za neki video, znači pričat ću još par puta, na primjer, o ovoj maskari, da ću spomenuti nekada čisto da joj damo još neku šansu, zbog toga što mi se čini da jedinu zamerku koju imam je na sam aplikator koji kupi puno proizvoda. I kao krajnji korak, da setujemo sve ovo, nemam sad neki izbor kao bolje setovati s ovim ili sa onim, sve zavisi, na primjer, generalno moj omiljeni setting spray je All Nighter, ali on dosta onako drži čvrsto šminku. Volim ovaj od Anastasia Beverly Hills, volim Kat Von D, volim također od Too Faced ovaj Hangover. Samo imam, da kažem, različitih varijanti koji volim, tako da nemam sad neki da kažem, sad kad setujete šminku sa ovim setting sprayem, a imate ovako kremastu šminku na sebi, bit će bolje, znači sve zavisi. Meni isto zavisi prosto i kakvo mi je lice u datom trenutku. Nekad prosto se malo više mastim, pa mi ne odgovara toliko da koristim kremaste proizvode, nekada mi je normalna koža, pa mi je sasvim u redu, nekada mi je malo suvlja koža, pa mi prije da stavljam kremaste proizvode, tako da bukvalno sve zavisi i u zavisnosti od toga negde i koristim setting sprayeve koji mi više možda prije u datom trenutku, ali opet, znači, stvar je izbora. Danas ću koristiti ove Anastasia Beverly Hills i to ću da poprskam onako na cijelo lice. Već sam jedan puta rekla, sad dok se ovaj setting spray suši, čisto da opet kažem, znači setting spray, meni ima setting sprayeva koji su bolji ili gori. Ono što je meni presudno kod setting sprayeva je sam aplikator, odnosno kako izlazi taj spray, zato mi se sviđa Urban Decay, zato mi se sviđa ova od Anastasije. Kat Von D, na primjer, nema toliko dobar taj sistem ispuštanja setting spraya, ali bukvalno to mi je jedna stvar koju baš onako znači mi. To je bilo to za ovaj video. Nadam se da sam možda uspjela da vam pomognem pri odabiru nekih proizvoda koji su kremasti. Postoji zaista još puno stvari koje znam da su dobre. Naprimjer, tečna rumenila od Narsa su fenomenalna, samo što ja nemam nijedno. Tečni bronzer od Narsa je fenomenalan, imam ga, ali sada ga ne vadim, on je također isto odličan, ali je, da kažem, tečan. Danas smo pričali o kremastim proizvodima. Ima još puno stvari koji su sigurno odlične, ali od stvari koje sam ja probala, ovo je nešto što sam mogla da izdvojim. Nadam se da vam se sviđa ovakav jedan make-up look, da vam se sviđa kako koža izgleda sveže, kako izgleda kao vaša koža, samo prosto osveženija, više onako glow. Ovo je super stvar prosto i kad ste ovako kod kuće i za neki događaj i pogotovo za leto kada i treba da imate laganiju šminku na sebi. Obavezno, ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte ga, ostavite mu u komentarima ako imate bilo šta da mi kažete ili da podijelite sa mnom i obavezno se subscribeujte na moj kanal klikom na dugme subscribe kako bi nas ovdje bilo što više. To bi bilo to, tako da vidimo se uskoro u narednom videu. Puno pozdrava, ćao!